Posle sloma ustanka, vožd često plače. O čuvenim istorijskim ličnostima i nacionalnim junacima uglavnom mislimo da znamo sve. Međutim, kada je Karađorđe u pitanju, toliko je zanimljivih, a malo poznatih činjenica, da nismo sigurni da li će sve stati u ovaj video. Zato pravimo dva, a vi pogledajte oba. O da, pa znamo da je Karađorđe inače već osedeo u tim godinama i onda je u stvari, izgleda po svemu, po savetu slikara Borovikovskog, koji uradio taj jedini poznati portret, kada je Karađorđe boravio u Petrogradu, on je ofarbao svoju kosu u crno na zahtev slikara i to mu je posle i pomoglo kada se naredne 1817. vraćao u Srbiju da se na taj način ukrije, da se zamaskira na neki način, da ne bude toliko lako prepoznati. To je idealizacija, to je jedna jedina slika, taj portret koji postoji, Borovikovskog, kao što je u stvari rekao njemu da svoju kosu ofarba u crno, tako mu i ten prikazao belji. Sam Crni Đorđe, mi to znamo, zapisano je, on se ljutio kad su ga zvali Crni Đorđe. Tu je bilo i nekog prebacivanja, to je on, kako bih rekao, eto, nije mu prijalo kad se to govorilo. Mislim, tamni ten je suviše asocirao na Aziju, na rat. Posle sloma ustanka, vožd često plače. Znate, to izgleda protivrečno, jer to je bio čovek zasvedočenog junaštva, lično je predvodio juriče. Sve u svemu, očito je to bio jedan slomljen čovek, čovek koji je nadživeo svoje delo i on sam je bio nesrećan što je u stvari napustio Srbiju. Njegovo jeste bilo da pogine u odbrani sopstvenog dela, međutim, to njegovo ponašanje govori da je to bio čovek na neki način izmenjene strukture ličnosti. Njega su potpisivali, to se razume, on je imao svoga pisara, recimo to je bio Janičije Đurić, inače njegov sekretar, zar ne? Mogao je on uvek da stavi i krst, tako su se isto potpisivali, ali pismeno se tada zaista ni u Srbiji nije očekivao. Karađorđe je svakako bio čovek isključiv, žestok, čovek ogromne naglosti, nije štedeo sebe, ali nije ni štedeo ni druge, to je poznato, tako da je on ubio mnoge ljude, to je prosto istina, a teško je to reći, to je ipak obnovitelj Srbije, čovek nesumnjivih i velikih zasluga, ali da bismo razumeli i vreme, verovatno da ustanak, da bunu veliku protiv vekovne turske vlasti i nije mogao da vodi neki umereniji čovek. Nekako je uvek sugerisano od školskih programa pa nadalje da je to ipak bila pobeda srpskog naroda. Međutim, to nije bila ni pobeda ni poraz. Drugi srpski ustanak je završen izvesnom nagodbom, u početku usmenom, a posle je to potvrđeno nekim fermanima, portinim i tako. Bilo je dvovlašće. Koja vas je činjenica najviše iznenadila, a koju smo možda propustili da navedemo? Napišite nam u komentarima. Za Mondo TV, Marija Atanasković.